U vreme kada smo svi isti, moja gošća podsjeća da smo nekada imali hrabrosti da budemo drugačiji. Danas zaboravljamo i lice i pesme, a kod nje je do danas ostalo sigurno da ko je jednom vidi i čuje, pamtit će je dok je živ. Gde je danas i šta radi, reći će nam Slađana Milošević. Slađana Milošević ruši tabue. Pesma Seksi dama bila je zabranjena za emitovanje na brojnim radijskim i televizijskim kanalima. Ona je ikona novog muzičkog talasa 80-ih u Jugoslaviji. Kompozitor, tekstopisac, aranžer, producent, gitarista, bas-gitarista, violinista, klavijaturista i perkusionista. Pevala je Recept za ljubav na pesmi Eurovizije 1981. godine. Duet Princeza koji je otpevala sa Dadom Topićem preveden je i na engleski jezik. Ipak, imidž Aleksandre Slađane Milošević nije se oslanjao na njenu lepotu, atraktivnost ili popularnost. Ona je specifična i nezavisna, buntovna i nežna. Paulo Coelho je o njoj rekao da nije samo mnogostruko obdarena i eklektična osoba, već i individua bogatih potencijala. Divio i se jer ima srce da sanja i hrabrost da snove pretvori u stvarnost. Coelho je zadivila Slađanina odvažnost, originalnost njenog ličnog izraza, kao i oštroumnost i duhovna snaga, kako je opisao. Slađana Milošević izdala je 9 muzičkih albuma, 11 singlova, brojne kompilacije. Dela su izdata u zemljama bivše Jugoslavije, Sovjetskom savezu, Kini, Nemačkoj, Švedskoj, Japanu, Finskoj i Americi. Dobitnica je mnogih nagrada i priznanja. Živela je i radila u Nemačkoj i Americi. Radila je u marketinškim agencijama i kao broker na berzi. 2001. godine je sa doktorkom Jasminom Alešević izdala knjigu Adame, ne ljuti se. Trenutno je aktualna publikacija i DVD Tri projekta Tesla. Pa, Slađana, dobar dan, dobro nam došli. Hvala, drago mi je da sam došla kod vas. Mi smo naučili od vas da vas viđemo u različitim izdanjima i sve smo videli, ali potpuno mi je blesao da sa vama počinjem razgovor oko toga šta vam je na glavi, ali kako se zove to što vam je na glavi? To se na glavi zove fascinator ili ornament za glavu, kako to moj divni saradnik i prijatelj Dragan Smiljanić naziva. Njegova čitava koncepcija se zove Blackbird Field Fascinators i on se jako ozbiljno bavi proučavanjem raznih aspekata čovekovog postojanja i umetnosti i on i ja smo se spojili u tome i evo sad smo za ovu priliku napravili ovu vrstu fascinacije. Da, a što su tu zeke, konji, kamile? Pa fascinirani smo živim svetom. U skladu sa učenjima severnoameričkih indijanaca, ajde da uzmemo njih kao primjer, ali to je generalno opšte prihvaćeno shvatanje i razmišljanje čoveka koji zna svoje mesto u svetu i u kosmosu, oni su smatrali da smo svi deo velikog kruga života. Međutim, čoveku je dato bilo da čuva sav živi svet na planeti. Šta je on učinio, znamo jako dobro i na koji način se ophodi prema planeti Zemlji i koliko narušava harmoniju, red, koliko malo poklanja pažnje u stvari onome što mu je dato kao počast. Jer to jeste velika čast imati priliku da čuvaš planetu i da čuvaš živi i neživi svet. Ali vi sad osim toga, dakle, osim što skrećete pažnju na taj problem, vi se bavite zaštitom životinja. Da, ja se od uvek bavim zaštitom životinja. Ja kao student veterine koji je studirao mnogo godina i svu edukaciju završio, od uvek se bavim životinjama. U mojoj porodici je jedan veterinar takođe, prva generacija veterinara i još drugih rođaka i prijatelja. Puno sa moje klase, svi moji prijatelji su veterinari praktično. Tako da je prirodno potpuno da sam ja angažovana u svakoj situaciji gde je potrebno pomoći
organizacijama koje se bave zaštitom životinja, prihvatilištima i tako dalje. Ili u nekim akcijama. Imate sad neku akciju? To je moja individualna akcija. Koja se sastoji? Nadam se da će se mnogi priključiti tome. Zato što od uvek čekam da ljudi shvate koliko je kompleksan svet životinje, posebno ljubimaca koji rastu uz nas, koje ja nazivam prijateljima, životinskim prijateljima, jer oni imaju psihički svet i intelektualni svet. Oni jesu ličnosti. Iako je filozofija uma prethodnog veka poricala da oni imaju individualnosti, da imaju pravo da se zovu ličnostima, ja ne smatram tako. Prvo, na veterinarskom fakultetu sam 81. godine osnovala prvu sekciju etologije, to je nauka o ponašanju životinja. I u okviru toga razvijala sam i učila sam dosta o psihologiji životinja. Danas u svetu imamo psihoterapeute, terapeute životinje koji leče i vlasnike i životinje zajedno. A životinje zaista imaju vrlo kompleksan svet. Mogu da obole od bolesti kao što su neuroze, kompulzivno ponašanje, dosta kompleksnih problema. Ali koliko mi to razumemo? Mi se i prema ljudima ponašamo kao da su neljudi, a kamoli prema životinjama? Upravo zato se i angažujem, zato što odatle polazimo. Znate, ako počnemo od one premise koje sam pomenula na početku, dato nam je da budemo čuvari čitavog sveta. Moramo da počnemo i da prihvatimo sve što postoji na ovoj planeti i da se prema svemu ponašamo sa ljubavlju i tolerancijom i uvažavanjem pre svega. Ako ćete imati nekakvu humanitarnu akciju sad povodom toga? Nismo imali, ne u tom smislu. Ja sam izašla sa jednom tezom, jer kažem, mnogi su zemlje u svetu već prihvatile da se životinje zakonski tretiraju jednako kao ljudi, to je da se njihovo pravo na život reguliše zakonom i da im se ne može oduzeti pravo na život. Ja se za to zalažem. Da se ide u zatvor u tom slučaju? Svakako. Ima raznih kaznenih konsekvenci, raznih načina da se to sankcioniše. Ali suština je u tome da dođemo do tog konsenzusa, da se dogovorimo oko toga da ćemo životinje poštovati na taj način. Zatim se zalažem da se nikada ne vrši eutanazija, jer niko nema pravo da odluči o tome kada će se nečiji život prekinuti. Mislite na životinjama? Mislim na ljude, na životinje, na bilo koga. Jer je svakome život dragocen do posljednjeg trenutka. Čak i kad se muči? Čak i kad se muči, ako to nije njegova odluka. Znači, treba i ako, da ne ulazimo sad u to pravo na eutanaziju i tako dalje. Ali što se životinja tiče, s obzirom da one nemaju glas, nemaju mogućnost da komuniciraju sa nama i da nam kažu šta žele, ne smemo da im oduzimamo život. Da. Dobro, Slađana. Ja bih voljela da, pošto nas gledaju, znate, i mladi gledalci, divno je ova priča o životinjama, pre svega, da oni obrate pažnju. I ljudima. I ljudima. Da, ali bih i ljudima. Ali bih voljela da njima kažem koliko ste vi danas važni za muziku koju oni gledaju, za ono što gledaju na televiziji. Kažu da, šta vi kažete na to kad čujete da ste vi ta koja je u Jugoslaviju donela rock'n'roll, slobodu, bunt i erotiku? Ja kažem da ste to bilo jako teško i da je bilo veliko mučenje i da sam prošla kroz jednu gogotu tešku, onako životnu, i dan danas. A što ste, dakle, ako ste toliko bili i lepi i talentovni s tim božanskim glasom i obrazovanjem, što ste morali baš toliko upečatljivi da budete i toliko da provocirate? Zato što, znate šta, nema stvaranja bez originalnosti i autentičnosti. Ne postoji stvaranje koje se nalazi u jednoj šemi ili u kalupu ili u nekoj formuli. Znate, ako hoćete da budete u nečemu zaista kvalitetni, vi morate da razbijate barijere, morate da rušite, da gradite novo, svuda u svetu. Ako se bavite naukom, vi morate da otkrivate nova polja, morate da pronalazite nove zakone, nove formule. Isto to i u muzici, tako i u estetici, u bilo čemu. U Srbiji ne voli nikad promenite boju kose, znate, pa im se manje sviđate. Pa da, ali mi imamo taj, ne mi, nego čovjek generalno ima strah od promene, da. I jednostavno je navikao da živi po šemi. Ja se jako protivim tome zato što taj kalup u kome mi živimo je nametnut od strane društva. Jer se ne zna, recimo, psihologija je došla do zaključka da su ljudi talentovani za mnoge stvari. Da je u svakom čoveku po jedan umetnik. Znači, mi možemo biti mnogo toga tokom života, ali smo usmereni
i smešteni u tu šemu koju nam društvo nameće. Od škole to radi. Od škole i od roditelja isto tako. Tako da mi to možemo da slomimo i da sklonimo. Ja sam bila dete koje uopšte nije trebalo da bude muzičar, ne daj Bože, medijski čovek. Ja sam bila iz naučne porodice, tako da nikakve relacije tu nije bilo. Ali ste bili hrabri, to je onda hrabrost da se kaže radit ću kako ja hoću. Da, ali hoću da kažem ovo drugo. Znači, ako želite da nešto postignete u bilo kojoj oblasti, bilo to nauka ili bilo šta, nikada ne prihvatite unapred datu ulogu i unapred propisan scenariju. To se odnosi i na žene. Čemu možemo posle da pričamo. Ali kažu nam da ćemo lakše uspeti ako smo u tom kalupu i ponašamo se po normama koje su nam zadate, nego ako izlazimo iz njih i pokušavamo nešto da štrčimo. Samo budite ljubazni i definišite pojem uspeh. To mi je važno jako. Da ćemo imati bolje rezultate u onome što radimo i da ćemo biti prihvatljiviji, ajde tako da kažem. Da, ali šta to znači, mislim? Kako je to benefit za čoveka? Da, pa pitanje... Šta on time dobija? Sam što dobija ekonomsku sigurnost, neku kvazi stabilnost koja isto tako može da mu se izmakne jednog dana. Ne, treba ići za svojim pozivom, unutrašnjim pozivom, za svojim duhom, srcem. Znam ih mnoge ili nas mnoge koji smo to davno ugasili, upravo tako što smo se ukalupljivali. Tako da, zato me zanima, hoću samo da pričam o tome koliko je hrabro biti autentičan i biti svoj, jer vi to jeste, ne samo kroz izgled, mada kroz izgled, ajde da to nastavimo, poruku koju ste slali svojim vizuelnim. Nedavno sam vas slušala kako ste rekli da su trčali za vama, da vas pipnu, da niste vanzemaljac. Iz druge planete, da. Pa zato što to izgledalo jako neobično. Ja verujem da i danas ljudi misle da niste sve planete. Lep vanzemaljac. Ali, znate, u to vreme mi smo bili komunistička, socijalistička omladina Titova, svi su bili sa, onako, nisu imali šapke, ali su imali zelene vetrovke. Tako da, kad se nekog sličan meni pojavi, sa punk frizurom, sa onim spikes, štrčanjem, sa bojama, svim mogućim okosi. Dan danas su boje primetljive. A pogotovo tad imati potpuno zelenu kosu ili potpuno roze ili nije bitno. A tad ste bili bez ikakvog stiliste? Ja sam uvek bez stiliste. Ja sam danas bez stiliste. A Lady Gaga je nastala tek decenijama kasnije. Ja sam danas sama sebi stilista i dizajner. Sem fascinatora, Dragana. Da. Da, išli ste ispred vremena, pošto gledamo danas Lady Gagu šta radi. Je li vam to laska kad vidite? Potpuno mi ne bitno. Ne bitno, ne? Ali nije samo ni u vizualnom, već... Izvinjam se, mislim da jako mi je žao što postoji internet i što postoji YouTube, jer često vidim da kradu. Znate, sećam se mog jednog šešira, baš je RTS u tome svemu učestvovao, jer smo slavili 35 godina moje karijere, baš u PGP-ovoj prodavnici. Ja sam se pojavila sa jednim šeširom sa, opet šešir, ovog puta moj dizajn, koji je izgledao kao mohawk, ali je imao lila razne pramenove, fantastično je uradila dizajnerka sa mnom to. I nije prošlo ni 15 dana, Madonna je isti takav imala na glavi. Onda je Lady Gaga imala... A Lady Gaga ste nešto poslali, je li tako? Da, to da. Moj saradnik je želao da to učinimo i ja sam onda popustila. Je li se oglasila? Dragan je također uradio. Je li se oglasila posle njih? On je razgovarao, da. Zahvalili su se preko menadžmenta koji je ovde radio. Ja sam to učinila čisto da ispune njima želje. A i ono što ste radili, poruke koje ste slali mladima, dakle jedno je vizualno sadržina vaših pesama, njihov bunt, pesma Seksi dama, je li tako, ona je bila zabranjena. A meni je jasno što je bila zabranjena, nisam to našla. Pa, znate što, vi ste mladi i onda vam to ne može biti blisko i to je vrlo teško kada opisujete nekome koncept vremena u kome nije živeo, to je dosta teško shvatiti. A šta je bilo? Znam pesmu, čitala sam je, šta je bilo? A se sećate Makavejeva, se sećate Aleksandra Petrovića, se sećate Zabrana? Naravno. Zašto su bile? Pa zato što su udarali na temelje tadašnjeg sistema. Tako je, ali jedna od komponenata uvijek bila seksualnost. Nije se smelo otvoreno govoriti. Zašto? Zato što striktni sistemi, rigorozni sistemi koriste kontrolu vašeg ponašanja.
I to je činio i komunizam u Sovjetskom savezu i svuda. Mi smo ovde imali, ja sam to u svojoj knjizi, to je autorskom enciklopedijskom delu Civilizacije žena, muška žena, naterao me izdavač da napišem uvod, pa sam u tom uvodu koji je lični pisala u stvari o iskustvima moje majke. Mi smo, nećete verovati, u Jugoslaviji imali komisije za ispitivanje ljubavnih slučajeva koje su se nalazile u preduzećima. I ako se neko nedolično ponašao u okviru preduzeća, on bi bio pozivan na razgovor i tu su bile predsednice. Ja sam upoznala predsednicu te komisije koja je stanovala u mojoj zgradi u preduzeću Zastava. I onda mi je pričala kako to sve izgledalo. Seksualnost se strogo kontrolisala. Znači, nije smelo, niste smeli da dozvolite tu vrstu slobodnog ponašanja da vi govorite javno o tome šta je privlačnost, simpatija, sloboda seksualnog ponašanja i tako dalje. To danas zvuči besmisleno. Znači, seks i nama je ukinuta zato što sadrži reč seks. Reč seks je bila zabranjena. Ali, a sad da vas pitam, ja nisam u to vreme, mislim, bila sam vrlo mala, ali da li meni to sad izgleda možda čak i bolje nego danas kada je seks postao svuda na najjeftiniji način i najpoželjniji obrazac. Dakle, da li bi nam dobro došla neka moralna komisija sad? Da, kako da ne. Ja sad uvek kažem da sam sada u stvari krivac što sam izazvala revoluciju, jer se ona izokrenula, invertovala naopako, a neki put je zaista konzervativno napredno. Sada je konzervativno napredno. Sada je to faza, jel da? I sada ćemo da branimo konzervativizam i vrlinu i striktno i lepo i kulturno ponašanje, jer toga nema. Ljudi kao na nekoj klackalici, znate. Moral je tako jedna neuhvatljiva kategorija. Ja sam baš i o tome pisala dosta. Mi sada imamo ping-pong moral. Ili imamo... Šta je ping-pong moral? Ping-pong moral je... Da vi ne možete u stvari da procenite šta je moralno danas. Imamo jednu moralnu konfuziju totalno. I potrebno je reevaluirati sve te kategorije i redefinisati. Šta je ping-pong moral? Recimo, potpuno je nelogično da postižete uspeh i novac radeći neke nemoralne stvari, je li tako? Ali kada taj novac dobijete, vi ste na prvom mestu na socijalnoj, na hijerarhijskoj stepenici, ili tako? Vi postajete uzor, evo, uzmite Srbiju. Znači, ne govorimo globalno, a pričat ćemo samo o našoj zemlji. Znači, vi dolazite do jedne pozicije, najviše pozicije u društvu, time što ste lagali, varali, krali, uzimali, otimali, zloupotrebljavali druga. Jesi hoćete da budu kao vi, jel? Da, i vi postavite role model, a sve se to bazira na potpuno negativnim kvalitetima koji ne mogu biti ni etički, ni moralni, ni kulturni, ni lepi, ni imati vezu sa ljubavlju, ni sa bilo čime lepi. Volela bih, pošto imamo još nekih 6-7 minuta za ovaj razgovor, teško je s vama napraviti razgovor od pola sata, dakle, to je. Volela bih da o vašem poslu pisca zapravo, i tu su dve knjige, jedna nam je ovde na stolu, ali pre toga ću onu koja me zanima sa ženskog stanovišta. Jedna knjiga od 1800 strana o ženama, ženama mitološkim ženama, ženama kroz istoriju civilizacije, je li tako? Gde vi kažete da... Da je žena danas, samo da nađem, našla sam vam taj citat, dakle, da žena danas budi potencijale i ne želi da bude skrajnuta sa istorijske pozicije. Ste sigurni vi u to? Da li žena to želi? Pa, jasno da ne želi. Jasno da ne želi. Sve više žena lidera, sve više žena. A da li je današnjoj ženi koja je takva lakše nego ili teže? To je sad već druga tema. Tokom istorije smo se zaista... borili i borile, i muškarci su u tome učestvovali, da žena dobije što bolju poziciju. Većina muškaraca se borila da žena ne dobije što bolju poziciju. Žena je zaista skrajnuta sa istorijske pozornice, njeno ime se ne pominje. Dramatično je to. O ovoj temi možemo 60 minuta, ne 6 minuta. Njeno ime se ne pominje, recimo, čak i kada je majka nekog vladara u pitanju, otac, njegovo ime se pominje, ali se njeno ime ne pominje. Čak i nije ni zabeleženo.
zabeleženo njeno ime. Uzmite našu istoriju, imate gomilu primjera gde se ne zna ko je majka nekih naših vladara u srednjem veku, na primjer. Zatim, to znamo, već stari je problem bio da su ženina dela pripisivana muškarcu. Muškarci su i dan danas, kada vi nešto vredno radite, to se meni dešava, i kada ulažete svu svoju energiju, svo svoje znanje, sve svoje kvalitete, sav svoj životni rad i ostavštinu koju ste vi stekli tokom svog života, intelektualno, kreativno i tako dalje, vrlo lako će vam se desiti da muškarac to sve uzme i kaže, aha, dobar je ovaj predlog, lepo ste to napisali, sviđa mi se, to ću ja sad iskoristim dalje. Jo, meni su to žene radile, da vam kažem. I žene to radile. To što vi kažete, žene su mi radile češće nego muškarci. Zato što žene imitiraju model ponašanja muškarca. Upravo to je u knjizi i u svojoj i govorim, da to ne sme tako. Žena treba da se drži svojih karakteristika i svojih osobina koje su moralno bolje. I Nikola Tesla, dakle, jedan divni muškarac koji nas inspiriše sve. Vi ste uradili dokumentarac o njemu i to je film koji se godinama već prikazuje u muzeju Nikola Tesla. A sad, da li je knjiga koja vam je upravo izašla zapravo taj dokumentarac samo napisan u formi knjige ili... Da, ovo je publikacija, znači, jedan zbir činjenica kojima sam se ja bavila, hoćemo ostati sa ovim ovako šeširićem i pričati. Meni je lepo, meni je lijep. Dobro, on je voleo golubove, pa da, imamo, on je veoma bio vezan za životinje, kao što sam ih i ja. E, onda možemo, neko ostati. Možemo ga, da. Ja sam to što sam učinila povodom Nikole Tesle uradila kao društveni radnik, ne kao umetnik pre svega, zato sam to i nazvala publikacijom. Zato što sam 2005. godine, kada sam vodila asocijaciju Ars et Norma, sasvim slučajno naišla na dva gospodina koji su lutala Beogradom i želala da naprave proslavu 150 godina od rođenja Nikole Tesle, ali ih niko nije prihvatio, niti razumeo, niti želao da im pomogne u tome. I zamolili su me da pomognem. Što sam ja zaista potrudila. Sećam se baš da smo i ovde u RTS-u imali jednu emisiju koju sam govorila o tome da moramo da obeležimo 150 godina. Tesla u tom trenutku bio potpuno zapostavljen. Da, oživljavanje sećanja na Teslu i sada ta velika ljubav, upravo je posledica toga što smo mi pokrenuli lavinu. Jer kad sam ja u decembru 2005. pokrenula da se proslava napravi, polako sam išla po institucijama, uspela da dođem do toga da vlada podrži to, da napravimo odbor za proslavu u kome su bili sada već desetine akademika, stručnjaka i političara. I došli smo do toga da se pokrene ogroman broj inicijativa. Od toga da se napravi izložbe u Sanu, u Japanu. Pa evo imamo danas, svi govore o Tesli, pišu knjige, snimaju dokumentarce, svi. Neka, samo što ja ne volim da se to pretvori u modu. To ne smije da bude moda, to mora da bude svrha. Pa da, jeste malo. Ali ovde imate o Teslinom tornju za koji kažete da je jako važno. Šta je zapravo Teslin tornju? Da, pored, znači u ove knjize se nalazi i disk, znači DVD se nalazi, na kome se nalazi film koji je 10 godina već u muzeju Nikole Tesle i emitovan je i poslanicima Parlamentarne skupštine Saveta Evrope u Strasburu, koji su ga gledali danima. Bio je u svetskim muzejima, na svim događajima proslave Nikole Tesle gde je naša država odlazila ili uopšte gde su tražili da on bude prikazan. Poslednja projekcija je bila za 160 godina, sad, znači u julu, u Torontu, za jedinog preživalog Teslinog naslednika William Terboa, gde je bio emitovan u teatru u Torontu sa Teslinim magazinom. Dakle, film je u okviru knjige se nalazi. A ovo je drugi projekat koji ste pitali, možda vas to i mene to više interesuje, jer ovo mogu vidjeti svakog dana u muzeju. To je moja želja da mi obeležimo Teslino učešće u našim životima, u nauci, da njemu kao onom elementu naše ostavštine i naše tradicije damo ono mesto koje zaslužuje, da ne slavimo koje kakve ljude koji to ne zaslužuju iz raznih oblasti, nego da se koncentrišemo, da napravimo jednu hijerarhiju vrednosti i na taj način što ćemo Tesli dati pristojno mesto, a to pristojno mesto je centralno mesto i to je izgradnje jednog velikog tornja. Gde?
Negde na obalama reke. Prva ideja je bila 2014. da to bude u okviru Beograda na vodi i bila je prihvaćena, ali to je jako teško izvesti. Potpuno nebitno. I nebitno je i kad. Bitno je pokrenuti to. Zato što ta... Da bude veće od Avale. Ba, ne toliko velike. Ali 120 metara na 30 spratova, gde bi se nalazila razna preduzeća i laboratorije, a i informacijne tehnologije, istraživački centri i tako dalje. Unutra je jedan turistički deo gde bi bila postavka, recimo, Nijegarinih vodopada, kako se ja zamislila. Vi ste toliko i ispred svog vremena od uvek, od kako ste se pojavili, da sam ja apsolutno sigurna da ćemo mi ovaj toranj imati. Da, ja sam sigurna da ću ja to kurati dok sam živa. Ili da vam neko ne ukrade ideju. Pa evo sad više ne može, sad je tu. E, pa bravo. Ja sam htela, pošto smo došli do kraja, ali ja imam jednu impresiju o vama, pošto vi ste i kompozitor, i scenarista, pa klavir, pa violine, pa gitare, režiser, glumica, humanitarac. Glumica, dobro, ajde. Pa da, u tim manjim politički... Potala sam u teatru, Italija, dosta dva dina. Ja sam znala. Politički i društveni aktivista, kod Mire, je li tako, Trajlović? Je li to bilo? Da, kod Mire, da. Pisac, buntovnik, provokator. Draga moja Aleksandra Slađana, koliko ste tačno života živjeli? Znate šta, možete ili tako, ili onim standardnim put. Ako izaberete put slobode, možete biti sve. Sjajno. Najlepše mi hvala što ste bili gosti emisije. Puno vam hvala što ste me zvali i što ste ovako lepo pitanje postavili. Bilo mi je čast. Hvala.